Maalesef ne yapıyor? Oluruz. Ne kötü? Değil ya lan. Ne var ya? Gel oğlum. I pozdrav svima ljudi, sa vama Janko i ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas radimo najljuđi klip na Balkanu koji svaki. Danas ljudi sprdan Kineze posle godinu dana. Prošli klip sa Kinezima je pokidao, ima skoro 1.500.000 pregleda, 150.000 lajkova i 20.000 dislajkova. Tako da ljudi, danas radimo najljuđi klip kod Kineze. Znači sprdan Kineze i što je najjače u ovom klipu, kupujem katanac kod njih sa mojim bratom. Znači dođi brat, moj brat. Ćao ljudi. Albanac. Tako da ljudi, danas, znači, uzimamo katanac i zatvorim radnju. Niko neće znati to da radi, nego uvod samo da snimimo. Može. Znači, ljudi, pazite, prvo ćemo ući malo sprdati. Ljudi, pazite ovako. Pogubio se, ne sme. Znači, ljudi, ne sme počeo da vibrira. Ljudi, ovako ćemo. Idemo u radnju, sprdamo malo Kineze, uzimamo katanac, zatvaramo radnju i to će biti klip. Znači, 100% će neko zvati policiju, ako neće niko, mi ćemo sami, da bude dobar klip. Ljudi, lajkujte ovaj klip, ako ovaj klip skupi, reće moj brat. Ši, ne stani, ako ovaj klip skupi, koliko hiljada lajkova će reći moj dečko? 100 hiljada lajkova, radimo sljedeću epizodu. Protim poželjnjama pa radimo podam kod Kineze prskamo. Da, prskamo ih. 100%. To možemo i sad. Ne, ima, ma ima, sad ćemo to, brate. Baca, brat. Dobro ti frizura. Dobra frizura, brate. Da, gledaju svi ovo. Gde si, brate? Gde je otkud svi? Na ovaj krade. Ma dobro, vi se poredite. Ne uzetimo. Znači, ovo će biti najljepši klip. Nemojte hejtovati, uzao sam najveći katanac. Lajkujte ljudi ovaj klip. 100.000 lajkova za nastavak. Tako da ljudi. Ja sam iskreno, naši drugovi su neki unutra. Oni već snimaju sve. To je snimaju tamo. Tati, ček stani, to je to! Au, krinča, brate, nemoj! Da li je to? Ljudi, 100% će zvati policiju, ovo će biti najljuđi klip na Balkanu, samo čekam malo da skupim muda. Da pojedem malo ružu jebot, što? Svi pišali preko noći kad sam pijel. Znaš kako nema muda, brate. Radim sklekove za muda. Sklekove? Gledaš da na ide, veliš mi sam centra Beograda. Ja ne smijem, aj sa mnom. Pa kako ću, pa kako da snimem? A? Pa sad, ne možete više da radite. Evo što se sad? Da. No, no. Ja te raz prodao, druže, moga oca. Što je? Ne, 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 više ne radite. Ja sam jako. Brate, što se dešao? Hajde do gove policije. Šta je, brate? Lepići. A šta zoveš? Šta zoveš, pičkice? Šta je? Zove. Nema izlaza, brate. Pa iza. Da je mantija, bro. Da otvori. Ne mora da se otvori. Mala se napolio! Pomoruš, bre! Ma nije kjeva. Mala si napolio! Pomoruš, bre! Mala si napolio! Skačem Kinezima na glavu odavde, kao što vidite ima negdje 3 metra. Iskočim im ovde. Ima 10 metara budu. Bukvalno. Alo, lik je lud, lik je lud! Lik je lud! I'm gay! Opljačko mi! Zove policiju! Ubegli smo ljudi od Kineza, zato što je zvao, treba zove policiju, ja sam video, rekao sam oružana pljačka, prijavit će nas brat, ali idemo sad u druge Kineze, lajkujte klip, ovo je najljuđi klip na Balkanu. Znači ljudi, ovo je nastavak klipa gdje sprdamo u Kineze, obavezno ostavite like, 100.000 lajkova, radimo luđi nastavak, tu sam s bratom, Albanac ga nazvam. Tako da ljudi, zatvorit ćemo radnju, samo ne znam da li ima onaj zatvarač isti kao ona radnja, ali teško. Ovdje ćemo samo sprdati Kineze, ima neke torbe, ne može se lepo zatvoriti kao što vidite to ovdje izgleda. Ima nešto, snimi. Ima nešto, brate, kako, lek. Ima neki lek.
za povećanje kurca. Mleka. I nema brata, ali znači ima svakog Kineza. Misliš da ima? Kontaš. Za povećanje. Po volke. Može? Ti pogledaj, ja ne razumiješ. Samo kaži koliko kude se neš. Ali razumije ti pogledaj. Kaže. Nemamo mleka. Za povećanje kurca. Ne. Što? Ne. Morate ga stvoriti, znači vi ste Kinezi, vi morate stvoriti Alek. Ne znam. Ima mali. Ja hoću maska da uđe, no. Ma ko ti maska, sluša? Maska. Ma niko ne sluša, brate, maske. To je korona napravljena, to smislili ljudi, to ne... Ne, ovo je polni, hoću cela bajem, policija dođe, hoće balas, znamo. Balas? Ima više dođe. Balas, GTA igra još? Da. Ima, dođe, ima policija dođe, možda hoće balas. Ma zove policiju, ma čekajte, brate, treba nam lek. Nema, ja ga se ne znam. Ljubu jebo, tu on naočare. Alo, ne, vas. Alo? Šta? Ne mogu ovako. Ma kaki, brate, čekaj jebo. Ja da kupim masa kad dođe. Evo ovako dealer jebo. Neći dealer, ala. Ne valja. Što? Ma kaki, brate, ma snimam se vlog. Ne znam. To ćeš da uvidi, nemoj da me guraš jebo. Dobre, ti uvidi. Ljudi, malo smo se sprdili, kao što ste videli, nismo teli mnogo. To je bilo to ovom klipu, nadam se da uživali. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se. Ovo je bio najljepši klip na Balkanu i neki bolji, neki, to jest neki od boljih mojih klipova. Tako da ljudi, lajkujte klip, subscribeujte se. Videli ste najljepšu sprdnju na Balkanu, ovdje nismo mogli da ih sprdamo, ono nešto sam bez veze pričao. Izvinite ako sam nekog vredio. To je to ljudi, vidimo se. Pozdrav! Zapratite na Instagramu Stefan Janković CH i zapratite brata koji je sa mnom učestvuje u klipu. Dimitro. NK Stojko. NK Stojko. Dimitko. Znači, ajde. Uživajte, lajkujte klip, subscribeujte.